Vantelesna oplodnja se radi dugo godina, od 78. godine i postoji jako dobra dokumentacija, možemo da kažemo jedna sigurna metoda, međutim kao i svaka metoda koja je invazivna i na neki način hiruška ima svoje komplikacije i svoje neželjena dejstva. Rizik za krvarenje posle aspiracije je manje od 1%. Rizik za infekciju je manji od 1% i to je jako, jako retko. Postoji nešto povećani rizik za trombozu u organizmu, obzirom da je jako visoka količina estradiola i to samo po sebi nosi rizik za trombozu, ali kažem, to je neznatno povišeno, tako da mislim da otprilike 1 na 10.000 žena može da dobije trombozu, a koja inače ne bi imala rizik za zgrušavanje krvi bez vantelesne oplodnje. Najčešće komplikacije koja se javlja posle vantelesne oplodnje je hiperstimulacija jajnika, a to je kada su jajnici, kad prvo dobijete mnogo jajnih ćelija, obično preko 20 jajnih ćelija, kada su jajnici uvećani, oni samom svojom veličinom daju bolove, pritiskaju druge organe u stomaku i nerve. Može da dođe do stvaranja tečnosti u stomaku i u grudnoj duplji i nekad žene mogu da budu, kažem, ozbiljno bolesne od toga. Mora da se aspirira ta tečnost iz stomaka, mora da leže, da uzima lekove protiv bolova, nekad mora da se aspirira tečnost iz grudne duplje, ali na svu sreću to je danas jako retko jer imamo te protokole gde možemo da na kraju zamrznemo sve jajne ćelije ili da damo neke lekove koji će da smanje rizik od tog sindroma hiperstimulacije. Najveći rizik kod posle vantelesne oplodnje što se tiče trudnoće su bliznačke trudnoće i trojke. Međutim, deca posle vantelesne oplodnje mogu da dođu 2-3 nedelje ranije, znači žene mogu da se porode 2-3 nedelje ranije, ali i da deca budu 100 do 200 grama lakša nego što bi inače trebala da budu, ali to ne utiče na njihovo preživljavanje, niti na njihovu bolest, na njihov dalji razvoj.